uradim sklek, ne osjećam ovo. Da. Znači, uradim sklek, skočim, kao wow, buraz, meni čovjek... Ne možda veruješ. Da. Ekstra. Ali veruj mi, to ti najviše odavde. Imaš i dalje ovde frku. Da. Znači, to izvaljuje. Ali, pazi sad, ovamo slabije, a ovde pukne. Da. Ovde pukne. A bilo je kontra. Da. Sad kao da je prešlo iz jedne strane u drugu, ali okej, proći će. Da. Pazi, kažem ti, ako hoćeš, a vidim da hoćeš, da budeš savršen svuda, da nemaš nigde frkicu, ja mislim da bi trebao još jednom da dođeš, vidiš, jel ovo jebi ga? Upali ti se ono, da ću To tamo, brate, tek aprila, sad imam ispit, brate, 31.1. imam ispitni rok, tako da... O jebi ga, ovde gore. Si žalio? Aha. Kao da si mi u mozak. U mozak, malo si je zajebao. Možda sam spavao i loše, pa da je... Pa nije, ovo ti je malo... Verovatno od šoka juče, brate. Znači da sam se bukvalno žargonski rečeno usrao, brate. Ne, nego si šokirao telo, jednostavno. Nerv si malo, prekeštio, brate, ne znam. Reci mi kako sad počne sutra post, šta misliš, sojino mlijeko sa ovim stvarima, sa smutio, okej to bude? Pa jeste, meni žena iskreno pravi, brate, biljna mleka, znaš. Meša susa, ne znam, suncokret, te neke stvari. I onda napravi mleko, brate. I cepam, lupam, uzem i proteine, fazan, kao to Herbalife, kupiš u zdravoj hrani, Whey proteini. Ne, uzimam one od graška, od soje, od konoplje, znaš. Proteini i samo ga smučuju, brate. Ono što kažu, prvih sat vremena ti je doručak, tad moraš barem jabuku pojesti. Jabuku, dve, čisto da imaš, jer znači, kad radiš ti ustaneš tipa 6, odeš na posao tek oko 10-11 jedeš, ti bukvalno preskačeš doručak. Jeste. Da, uzem Hasan, brate, žitarice, na primjer, ili voće. Ugljeni hidrati su uvijek bitni. Onda imaš energije, oni se brzo obrade, ugljeni hidrati u voću, na primjer, ili žitaricama. A ti prirodi su okej, a ovi veštački ne daj Bože. Pa da. Samo te varaju. A reci mi Cola Zero, brate, piše da nema šećera, mislim... Ali ima fruktozu, ima druge zaslađivače, razumeš? Kao šećer, oni su... Nema šećer, ali ima zaslađivač, znaš kao... Znači ne smije ni to da se šljape, da se čašu popiješ, tipa... Pa ne znam, ja to baš ne gotivim, majke mi. Buraz, veruj mi, ja sam iskreno... Ovo ti boli obel, da? Ovde to ubija, brate. Ali ima i leva. Ima i leva, brate. A desno je šuraž, da. Šuraž, a ovdje pomeraš živac, brate, kako on... Pazi, radiš na poslu, dođi ti rolna, brate, za štampanje, brate, od 100 kila, moraš da je podigneš, brate. Da. Ali veruj mi, dizi je pravilno. Tema, veruj mi, ti možeš, nije to, znači vežbaš, nije problem, samo pravilno, nemoj saviješ ovako, nego samo čučan, zadnjica nazad, to razmišljaj. Zadnjica nazad, guraš nazad, bukvalno, ideš čučan pete dole. I ti onda dižeš bika, razumeš, dižeš armaturu, čupaš. Ali samo tako, ne ovako, ne ovako. Jer dižeš nogama, da ti me opterećeš... Tako je, nogama dižeš. Znači ti sve radiš nogama, zadnjicu nazad, fiksiraš kičmu i ti dižeš snagom mišića. A ti ovako dižeš kičmu. Razumeš, ti saješ kičmu, razumeš, i savijaš... Znaš, ne dobiš ništa, bre. Na stomak, da. To sam ja pre ma šta mogu dižem kako hoću, bre, šta iz čučnje, razumiješ?
Kad sam krenuo i rvanje i to, brate, vidiš da je u stvari... Sve u nogama. Ma da, bre. Užas, tako si ga. Iz prve. Ovo je šurilica, tebra, sve ti se upalilo. Sve ti je to upaljeno, vidiš. Evo, za nijansu mogu reći jedno bolje. Bio je jedan dan da mi baš teglo, onda sam morao diklofen uzmem. Treba si gled. I već sam uzeo i diklofen jer me bolelo da izviniš i u krtičnom delu i van. A ti I nećem. sedi Aj. tamo na svom danu. Kaže, vatilo mi jedno i drugo i onda je bilo malo povuci potegni, ali izdržao se. To. Našao si ga bude se ovdje tu. Da. A sve povezano, da? Da, bude. Sve ovo jedno. Isto. I evo. To je to ovdje sve. Aha. Ali sam išao polako do njega. To ne boli, ne? Ajde više duboko. Izdah. Još jednom. Izdah. Odlično. Ovo ništa, da? Tu bude, tu. Ova? A ne, čekaj, to je ova, dobro. Ali ovo ne. Ovo ovdje ne. Ne se... To ne, da. Samo ovo. Da. To ti isto ovo, da. Jel ide ovdje? Ne. Ne, super, dobro. Ništa nisi strašno. Ovo je dve, da? Da. Ti si ovo istušio. Koju? Ovo. Znaš što sam skontao, sad sam dolazim i ova strana niža, brate, kao da mi neko spustio rame, ono za... Da, pa da, malo se nakrivio samo. Ti malo poranio? Tako mi je uklopilo se vreme da mogu da me dovezu za to. Aha. Nisi kiraj se. Ja sam došao ranije. A ja i ovako volim da dođem bolje ranije nego da napira to kad mora doći jednostavno kad mi kaže lupom u 12, a ja dođem minut 12, to me muka vata. Pa da. Tako, slušajte se sad. Ide se redom kako ono. To nije strašno? Majok. Čak i popušta, a? Okreni se na leđa. Ustori, ček, izvini. Aj sad malo nazad, samo vidi da ti brada bude ovdje. To, tako. To je opusti se, vrat, slobodno, ramena, to. Slobodno, ja pogledam.
mi se sad na leđa. Kako evo te, kako? Ali stvarno, prošli put bilo okej. Prošli put je bilo ovo. Kontra. Kontra. Kontra, brate. To se baš vidi, ja ovako vizualno koji ne može se... Pazi, brate. Da ti bude lakše nisi Da, jedi. vratio si. Evo, brate. Samo se osjeti ovdje. Pa tu ti se zaglavi. Znači, Razumiješ? bukvalno, Tu se zaglavi butna kost u karlicu, brate. aha, Samo- znači bukvalno nalegne. Da. Samo treba da je... Se izvuče. Ja mislim da je to čak, jel ti sad okej? Jel osjećaš neki pritisak, bol? Ne, ovo samo osjeti, znaš kako osjetiš kao hladno. Znaš, ono- kao vakum da se Da. raširio. Da. Zna čovjek šta treba da vidi. O, bura, sad je krcnulo mnogo više nego Ovdje. prošli put. Da, pa tu sam kidao ligamente. I bolje, jel da? Lepše Da. Zato što je sad i moglo još bolje se osloboditi. Tkivo je pokidano koje je štetno bilo, ako sećaš da ste pričao. I to štetno tkivo je nestalo i sad zdravo je... Sad osjećam hladno ovdje, verujem. Ovdje osjećam hladnoću. I funkcionalnost. Da, ali u momentu se... Znači, u kom momentu da se ohladi? Da. Ili se ja tripujem, jer Ima svega pomalo. Sve pomalo te. To je sve telo Ja kad sam reaguje. došao prvi put ovdje, kad sam krenuo da šetam, ja sam mislio da mi gori noga. Ono, kad sam krenuo Da, da šetam. različite su reakcije. Znaš, reakcija. I ko da si mi stavio u vatru nogu, tako sam imao. Žive to ono što... Pusti se, vidiš, zategao si me. Te zabolilo malo, a? Zato što si mi dao kontru. Ja kad sam došao do ovdje, ti si krenuo savijaš. Sigurno. Pusti, slobodno, vidiš. Nema razmišljanja, šta je, strašno nešto. Ne, nego ne znam, mahinalno. Uživaj. Isti slučaj koliko sam. Sad nije bolno, da. Sad ispalo i ovdje isto. Zato što se opustio. Samo uživaj. Porašće s 2 cm. Pusti. Sljedeći put dođu treši. A to, brate, ne, čekaj, snag da povučem, brate, nemam treša, ne nosim uopšte, brate. Meni neprijatno da idem u treš. Ne jasno, brate, ono, neki trip imam, nikad u životu trešu nisam nosio. Nikad nisam volao farmerke i to, jeba. Ma, bre. Ne znam šta. Brate, ne znam, majka mi kupi trešu, ja ni kući ne nosim, brate. Reci. Shorts i to je to, brate. Šorc. Dođu šorc, odeš. Znači ti u farmerkama pa si skinio šorc. Ne, lakše. Ne, brate, ja kad trčim nosim one ski helanke, brate, shorts, brate. I to mi je to. Kako je opušten vrat, bro. Da. Koja razlika sad, brate. Uši puta, ne daj Bože. Ima i dalje, dobro, ovdje ti od grča ovog jebi ga. Da. Ovo što si sjebao. Tačno se, samo ga pipneš ovako, najobičniji pritisak, da pipneš ovako, znaš, onda okej. Mi se ne sviđa. Opet što se skupilo to tu i opet što me trci prolazi ovdje opet. Da. Znači od juče, znači bukvalno, da li Kad si verujem? to, da. I sekunde. Ništa, pazi, te vežbe ćeš da počneš korektivno jer ti mišići su ti jebi ga slabi naši sad. Aha. Znači, ojačaš ovaj trap, baš ovo vidiš, znači ovaj trap. Dobro, On i nije ti jak kao ostalo. dobro. To izvaljuješ sam. Da. Znači njega mora ojačaš i ta donja leđa sa guzicom. I vidiš i sam da ti je guzica slaba, buras. Guzica mora ti strči. Razumeš, ti bude jaka, pogotovo ti imaš i težinu i sve, razumeš, konstituciju da imaš ravno dupe skoro. Razumeš, ne može, to se odmah vidi. Majke mi odmah da nešto ne valja, razumeš, bez jedanja. Znači samo to jačaš te 3 stvari i čao, nema kod tebe zime, nema da imam mnogo mudrolije. Čekaj, kako se ojačava ovo tu? Mislim, ono, tegovima pa ovako... Ne, ma, sad ću ti pokažem 2 vežbe koje su, evo ovo radiš. Sad će vidiš, Samo- samo stomaku, sad će vidiš. Evo, sad razmišljaj, vi ga ovaj šta priča, vrtim u krug ruke, a sad će vidiš. A kad iš osnovu. Evo,
Razbilo se, jesi osti jednu tačku ono kako se razbilo? Već, opusti se ono. Što više aktivira. Popušta, a? Drži, jevi ga, brate. Diši samo, eto. Evo, dobro se vraća, to već nastaje. Samo jevi ga, malo je možda nezgodno. To ništa ne boli, ništa ne zateže. Nije ono ko prošli put, čovječe, nisam mogu glavu ovako sa strane da stavim. Čekaj, ono... A prvi put kad si došao u strahu šta će da ti odradi, pa i tu si u grču bio. Ne, nego daš, ja sam imao problem. Ne mogu da okrenem glavu skroz desno i skroz levo. Imao sam osjećaj da će ovi mišići da eksplodiraju, znaš. Stvari... Oh no. Oh yeah! Diži glavu, spusti. E sad, ovo ne smete boli. To boli. Stavi na grud ruke, udah, izdah. A? Sve super. O, wow. O, Nema ništa tu. veruj mi, samo taj deo, on ti drži ovaj pršljen i vratni deo i ruke. Znači ovaj mišić, trapezius gornji. Samo on. Sad ćemo ovo samo da vidimo. Ovo na stranu. Ideš na kuk. To. Ispravi. Tata priča. Te boli to? Ne. Udah, izdah. To. Nema mnogo sile. Polako, uživaj, uživaj. Sad Sad drugo. To ispravimo. Ispravimo. To. Malo se kameni. To, ovo je dobro. To, još jedan udah, izdah. Ali više ne vidim dana ovaj mišić, brati, kao, znaš kad sam ti rekao, kao da mi je grčen cijel mišić, to, ili nešto još. Aj sad, sedi samo. I ove ruke. Šta? Ukrsti tu ruke. Kako? To. Ovo sad opusti laktove, glavu, ramena, leđa, to. Skroz opusti, ja te držim, vidiš to. To, opusti se, udah, izdah. Još jednom udah, izdah. Drži, tako. To. Ja čujem ovdje kaske. Ne, znaš šta, od juče kako sam se, ja sam se, znači bukvalno da pogledam onog šivač ovako, to ti dolazim kući, ovo ovako trni, ovo me boli, ovo znači u Šta sekundi. treba i šta ne treba, sve Ne, te boli. ali sve je bilo okej. Sve je bilo okej, to. Aj samo ćemo da vidimo ovo. Opusti. Sam je ispao. Viš koja je sad razlika, bude? Da, Koliko lakše. ja nisam ovo sklek da uradim. Stavi na kuk. Meni pucalo ovdje u laktu sad. Lakat nazad. Kako? Lakat ka zidu. Urazrče. Kako si sad podmazan, Debra? Sad, evo, od ovih vežbi, nećemo će veruješ, ima ti se poveća snaga za bar 50%. Jer to ti fali, ti ne kapiraš. Drugi mišići preuzimaju ulogu ovoga. A to ne sme. Ovo ti služi da ti diže ovo, da ti drži ruke. Kad god ti podigneš ruke. A zamisli neki drugi mišić preuzima tu ulogu. Možda čak i ovi leđni mišići. Tako, i vratni, razumeš, čak i rameni, ali to ne sme, odmah se, tako je. Šta nismo ovdje, nismo na kuk, tako mi stavio. Ovako nazad. Čekaj. Aj sad.
Aj ustani, da vidimo, jel boli nešto? Uzmi, eto, viš što bi tražiš. Isti slučaj ko ja. Eto, brate. Boli nešto? Ne, Burak. Gde boli kostena, brate? Još ga ima pa, da. Gde bre, kostena, gle, a da? Ja, brate, dižao sam ja i sve odjednom, Tu znaš. se vidi bre, vidim odmah. Imao sam ja i ovde i s mišići, nego, znaš, prestaneš da treniraš jer nemaš vremena. Radiš kako ono, brate, radiš među smenu od 11 do 7 uveče. Kad? Gde ćeš pre, šta ćeš pre? Kad? To ti je To je to. To je Jel sve. imaš neki komentar, brate? super. Si prezadovoljan? Jesam. To. Majke mi. A ja prvi put kad sam došao i odmah posle toga, ko nov sam bio, znači ja nisam mogao